Ćao svima ljudi, naše ime je Fludi Gameri, kao što vidite. Danas imamo Minecraft preživljavanje 4. YouTube nam je nešto izbrisao, YouTube nam je izbrisao prošli epizodu 4, pa želim ponovo da snimim i nadam se da mi YouTube više neće to brisati. Shut the fuck up. I da, pišite u komentara ako želite zajedno da igramo. Da Nata igra i ja sa njom da igram to preživljavanje. Tako je, znači... Ali nam treba i drugi krevet, ali kako ćemo to da napravimo, ne znam. Slušajte, mi smo shvatili da u igrici možemo da igramo oboje. Znači, drugi Fludi Gamer i ja. Pa sad, ako vi želite preživljavanje, znači ja i onda igramo, napišite dole u komentarima, tako da, ajde da... Ili želite da nastavimo ovo i ja da se ubacim u to preživljavanje. Tako je, znači, samo da vam objasnim. Prošli naš Minecraft video epizoda 4 na YouTube izbrisao. I ovaj video se zove epizoda 4 zato što ponavljamo sad to. Šta smo uradili za epizodu? Shut the fuck up. Da. Sad ćemo vam pokazati šta smo mi uradili ako neko nije slučajno video. Shvatili smo da onaj spawner što smo pronašli u epizodi 3, što smo ga došli do njega i pokupili chest, da to, vidi mali kravca, da to nije, da je to spawner paukova i da ja stvarno ne znam kako da napravim spawner za paukove. Tako da ništa onda od spawnera. Sad, ovaj chest ću da ja da sklodim i sad napravili smo kravice, nahranjali smo i sve to. Ti, druga, ti i tako dalje. Sad započeli smo rudnik. Zato što od ovog spawnera nema ništa. Započeli smo rudnik, sad ću da vam pokažem. Nismo mi ništa kopali dok nismo počeli da snimamo, ali evo ga rudnik. Rudnik je... Gdje je rudnik? Nemam pojma. Nije to desno. Ovdje nije desno nije, znam. Čekaj ljudi, jedan rudnik nije. Jao, da li moguće su mi izgubili rudnik? Evo kako. Jao, jeste. Dole smo mi malo prokopali, nismo ništa našli, nismo ništa ni kopali. Mislim, kopali smo, da. Sad ću ja malo da nastavim da kopam, pa... I da, slušajte ljudi, znači da li želite da snimam sa njim preživljavanje, razumete? I da ljudi, sam vam kažem ja nešto. Danas, 24. augusta 2019. godine, isto je, snimamo skeč, koji će verovatno danas da izađe. Tako i ljudi... Danas ćemo da izbacimo verovatno možda i ne 2 klipa, pošto nam je YouTube izbrisao ili nemam pojma, i snimit ćemo danas ili 2 klipa ili 1. 2 sam mislio zato što da od onog juče klipa, koga je pogledao. Tako je ljudi moji, pala je noć. Nadam se da niko neće ući unutra. Da, danas izlazi skeč. Da. Skeč. Evo. I ovaj klip. I ovaj video. Znači, danas izlazi 2 klipa, budite na YouTube-u, budite online oko, 3 popodne, da, Samo još jednom da kažem, ako želite da igramo Nata i ja zajedno preživljavanje, ovo ili neko drugo da otvorimo, pišite nam u komentare ili bacite like, ako želite bacite like i pišite u komentare. Tako je. Uskoro ću da ti puknem pikeks. Kad mi puknem pikeks, ja ću da se vratim gore, da. Ako slučajno nađemo neki cave, mi ćemo se, mrkla noć, mi ćemo se popeti gore. I da. Samo da vam kažem da će epizode biti malo duže. Dan je, brate. Koliko pa traje, ali u stvari dan je. Ovo ću ja da prokopam, zato što teško ulazi. Znači, ja ću nešto ovo da dekoriram, sad to ćemo raditi u ovoj epizodi. Znači, malo ću da razumete dekoracija čisto, da ne bude samo rupa. Mislim da ne bude samo ovo. Tu ću ja malo dodati ona drva, pa sad ako budemo našli one lifove, da uzmem i to. Čekaj! Pa znaš da u ovoj verziji raste na drvećima, evo ga. Odlično, ne moramo više da čekamo močvaru. Pa ja ne dobijem to. Znači da treba mač da kopam.
Ovdje je da hranimo one krave. Stvarno. Da, ljudi, da vas ne smaram više s ovim. Mi smo započeli neko, ja i Nata, zajedno preživljavanje. Ako hoćete, snimat ćemo i njega. Ti, dođi vam. Udri, bolan. Pa šta ću? Moram. Alo. Pa dođi neko, bre. Alo. Ono neće. Ajde. I ova druga, ti. Alo. Nema, brate. Ništa onda, ljudi moji, vidimo se kad... Mislim, ne vidimo se ono. Potrudit ću se da više ne snimam, znači da više ne radim ništa između epizoda, zato što nema šta, mislim, samo mogu nešto da uradim, znači novog građana. Pošto mi smo otvorili neko naše novo preživljavanje. Ako želite da ga snimamo, snimat ćemo ga. Ne, možda ja drugog Food Gamera mogu da ubacim u ovo preživljavanje. Da, može, sigurno. Pa da i on igra sa mnom, pa da snimamo tako zajedno, da ne moramo... Shut the fuck up. Neko drugi, ti. Tako. Ove krave ću da razmnožim i onda kada bude ovo bilo puno, znači puno i ovaj tor, onda ću da ti. Vidiš da neće. Neće više niko. Koliko mi drveta ovdje imamo. Ništa, onda uzet ću malo sprusvuda. Ovako. Idem sad da pravim dekoraciju oko... Usput, da, ovo je sve sprusvud. Idem sad da pravim dekoraciju oko onog... Vidi kako se brzo kreće. Pa da, uključila se speed. Ne znam je to. Da više ne moram, vidite kako nemam pojma da mi je rudnik, pa zato ću to da napravim. Da, napravit ćemo gore i... Sad može, znači odavde da ide jedan stub. Op. Shut the fuck up. Op. Ići će ovako malo visočiji stub. Da, ljudi, samo još nešto vam kažem. Sketch, to. Danas će da izađe. Baš je cool, znači 2 dana radimo na njemu. Baš smo se potrudili. Kao Nata je neki parkour majstor. Dobro, nemoj da im pričaš o Minecraftu, evo, to ćemo tamo da im pričamo. Evo ga. Sre, nije to, mora to bolje. Opa, op. I sad će ovdje izabiti kamen. Sad nabacaj kamen. Pa neću da, to je to. To je naš ulaz. Super cool. Da samo mogu da imamo najliv da ga postavimo ovdje. Znaš kako bi to dobro izgledalo? Imamo li stona? Stari, ovo je stone, šta je lijepo. Shut the fuck up. I tako, ljudi moji. Ljudi, sketch će da bude ekstra. Tako je, baš smo se potrudili oko skeča. I može ovako. I ovdje u početini. I onda ovdje morate. Ti blokovi su bolje. Ti blokovi su lepši. Evo ga, ovako odlično. Sviđa li vam se, meni je malo... Pa ja imam pečenog stona, ti si ispekao. Jao, yes. Pa ispekao si 33 komada, meni trebaju 2, svaka čast. Pa? Gdje je ston? U pećnici. Ne, kod tebe je ston. Pećnici. Evo ti ston. Ston. Inače, ston vam je pečeni kamen u pećnici, da, koliko traje video, 8 minuta i ovo neću morati prekidam uskoro. Da. Sad ću ja to malo da završim, pa ću da odjavim video. Biće još Minecrafta, ne brinite se, da. Ne, nisu ti lepši, oni su tu lepši. Ovi su tu lepši. Nisu. Ma jesu, odlični su. A baš je cool. Odlično. I onda dole idemo. Ništa, ljudi moji, hvala što ste pogledali ovaj video. Hvala što ste pogledali ovaj video. Mnogo vas se zahvaljujem zato što stvarno hvala na ovoliko lajkova na ovom preživljavanju. I da, hvala što ljudi što ste pogledali ovaj video. Ako niste, bacite like, subscribeujte se na naš kanal. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!